Tako mi Kroma. Ovo je uzaludna potraga. U ovim ravnicama nema ni jedne piramide koju je izgradio Set. Da vidimo šta nam može reći ovaj karavan. Lopovi! Obustavi paljbu! Mi nismo banditi! Znam ja tebe. Ti si dečko koji je oslobodio ovog konja. A ti si bio na skupu trgovaca u Sumeriji. Zaista. Kupio sam zvezdani metal od tvog oca. Ja sam Ras Kang, tebi na usluzi. Imaš zvezdani metal? Gde? Hteo bih da ga otkupim. To je bio poklon za mog nećaka, Folkenara. On je u Kuzanu i rado bi te primio. Soko. To nije Soko. Vetrenjak! Conan je najmoćniji ratnik na svetu. Njegov cilj da prekine čini živog kamena koje su bačene na njegove roditelje, tako što će vratiti zle ljude zmije natrag u drugu dimenziju i uništiti njihovog vođu, okrutnog čarobnjaka, gnevnog Amona. Vetrenjakova tvrđava. Kukavice, siđi dole da se boriš. Baš ste budale da dozvolite da vas uhvate na otvorenom, neprijatelji moji. Muto aurum bakashi aurum inverte. Eko aurum. Ne! Dosta mi te, čarobnjače! Sivi vuč! Bernardo Džukelo! Olujna Kanđa je našao neprijatelja. Brzo, donesi moja krila. Oče vetrova, ispuni moja krila. Ne možeš zauvek da mi bežiš. On je živ, ali... Iglice, moram da pomognem Iglice ratniku! Iglice, vrati se! Bio hrabrosti da se suočiš sa mnom. Bedni crve, zbog ovog ću da te uvaljam u prašinu. Što me je to ubalo? Tebe sam već video, samo ne toliko blizu. A ja tebe nikad više ne želim da vidim ovako blizu. Ne! Sklanjaj se od nje! Ne!
Vetrenjače! Znači, pribegao si uzimanju taoca. Oslobodi tu ženu ili ćeš biti izbačen sa neba. Ona je moja. Stranče, pazi! Feniks! Olujna Kanđo, vrati se u Kusan i s mesta dovedi pomoć. Nisam nameravao tako jako da te napadnem. Ponekad zaboravim koliko sam ja. Ne, nemoj da bežiš! Budalo, ne možeš da pobegneš! Pusti me, Vaško krilata, ulizice gnevnog Amona! Kada će da stigne velika zmija da se zabavi, ha? Možda... nikad. Jasmin. Počesne goste, ne smiješ da se pomeraš. Moj mač, ti! Da, ja služim gnevnom Amonu. Služim gnevnom Amonu i poslaću mu tvoju glavu. Ja sam Conan. Ti si sigurno Folkenar. Tvoj ponizni sluga. Molim te, izvini zbog ovog incidenta. Mislio sam da sam poslao sve špijune gnevnog Amona u drugu dimenziju. Došao sam u nadi da mogu da vratim zvezdani metal koji je Ras Kang kupio od mog oca. Ali sada vidim da je on u dobrim rukama. Tvoje poverenje pričinjava mi veliku čast. Sada je samo bitno da spasim Jasmin i svog prijatelja Sivog Vuka. A gde je Iglica? Mali Feniks. Pođi sa mnom i dobit ćeš odgovor. Kakvu to igru ti igraš sa mnom? Samo zuriš u mene. Hladno ti je. Ja više ne osjećam hladnoću. Ovo će te ugrijati. Zašto si me doveo ovde ako ne želiš da me predaš gnevnom Amonu? Vetrenjače, javi se. Ostani iza mene i da nisi zucnula. Zašto ne nosiš opremu, vetrenjače? Moraš stalno da je nosiš, da bih uvek mogao da te kontaktiram. Nisam bio tu. Šta hoćeš? Nemoj da testiraš moj čud, vetrenjače! Moj posljednji špijun u Kusanu me obavestio da su Conan i Sivi Vuk tamo. To je bio njegov posljednji izveštaj. A onda su ga sigurno razotkrili. Moraš da saznaš šta Conan radi u Kusanu. Ne mogu da se približim Kusanu. Oni imaju moćne zidove i oštroke strelce i sokole trenirane da me napadnu. Razumem. U redu. Ali ostani na oprezu. Izvesti me o svemu što saznaš. Gospodar, meni je ovo sumljivo. Da, zato ćeš ti da ideš u Vetrenjakovu tvrđavu, da me izvestiš o njemu. Ali, gospodaru, ja se plašim visine!
Onda se bolje postaraj da te ova vetrena utvara ne ispusti. Odvedi ga do vetrenjakove tvrđave. I nemoj da te vetrenjak vidi. Oporavit će se on. Njegov turban mu je ublažio udarac, ali ne bi trebalo još da ga budimo. Dođi. Barem znam da je bezbedan dok ga ti i Miša čuvate. Može li jedan nar, slavni Fenikse? Igli ti se ovdje sviđa! Dobro se ophodiš prema Sokolu. Ja nisam gospodar olujne kanđe. On je meni ravan. Ja sam 47. gospodar Sokolova u Kusanu. Za vreme moga dede, vetrenjak je postao naš neprijatelj. Tamo, u planinama noći, je njegova tvrđava koju štite vetrovi hladni kao ledeno sečivo i strme stene na koje ni jedan čovek ne može da se popne. Onda mi pozajmi tvoj magični plašt. Ne smem da ostavim Jasmin sa tim čudovištem. Žao mi je, ali vetrova mantija sluša samo one koji su poreklom iz ras klana, kao što sam ja. Ali, ako istinski želiš da letiš, ja ću ti odobriti tu želju. Kakvo je ovo mesto? Ovo je moja tvrđava, moje sklonište. Dolazim ovde da budem sam i sećam se. Sećaš se čega? Nekada je ovaj oklop bio moj. Ali nemoguće da ti je bio taman. Sada nije, ali nekada je bio. Jednom sam bio čovek po imenu Venturius. Bio sam general u Kotu, moćan, slavan i bogat. Služio sam kralju Barasu. To je nemoguće. Kralj Baras iz Kota je umro pre više od 100 godina. Da, ja sam zaista služio kralju Barasu. Onda jednog dana, kralj me je poslao da osvojim Stigiju. Da, Jasmin, kralj Baras mi je naredio da je porobim. Napali smo Stigiju, ali nismo bili spremni za magiju gnevnog Amona. Od njegovih čini moja vojska je vrišteći pobegla u Kot. Ja sam se borio do kraja, ali su me zarobili i isporučili Stigijskom čarobnjaku. Mnogo nedelja, on je bacao svoje tamne čini na mene. Što me završio? Venturius više nije postojao. Postojalo je samo stvorenje koje gnevni Amon nazvao Vetrenjak. Žao mi je. Volkanere, idem dole. Ne možeš više da jedriš. Leti u sneg. Neću uspeti. Jesi li povređen? Padao sam i gore od onoga. Sada da se penjemo. Sada moraš da se popneš samo ti. Ja moram da se borim sa vetrenjakom dok ti ne pobegneš sa Jasmin. U ovim vetrovima ne možeš toliko da rizikuješ, prijatelju. Moram da pokušam. Ako padnem, ti moraš da držiš vetrovu mantiju podaleko od neprijatelja i da ga vratiš u moj klan. Neka te prati sreća. I tebe! Iglica, ovdje je hladno! Nađi Jasmin i probaj da je upozoriš da dolazim. Nemoj da te vetrenjak vidi. U redu, Iglica, uraditi! Olujna kanđo, pomozi ovom aleckom! Iglica, mnogo zahvaljujem ptici ratniku! On nikad mi ne bi palo na pamet.
Znam da je gnevni Amon okrutan, ali ovoliko. Da pretvori čoveka u... Ali, zašto si mene doveo ovde? Ovo je bila Lady Mirim. Izgleda pomalo kao... kao ja. Ona je trebalo da bude moja žena. Vratio sam se Mirim kada sam se promenio. Ona je videla samo čudovište. Nije mogla da podnese da me gleda. A još manje moj dodir. Neko vreme sam besan leteo po nebu. Ne znajući ni gde sam, ni šta radim, ništa. Onda sam sagradio utvrđavu i ispunio je uspomenama iz prošlosti. Ali gnevni Amon me je našao. Obećao je da će me jednog dana pretvoriti u čoveka opet. Ako mu verno budem služio. Sad si moj! Kakva tužna priča. Nego šta? Naga! Ptica! Obuci ovo. Neću. Ja nisam Mirim. Učinit ćeš šta sam ti rekao. Molim te, slušaj me. Gnevni Amon te nikada neće pretvoriti u čoveka. Ali možda... Moj prijatelj Sivi Vuk. Vetrenjače. Folkenar. Čekaj. Vetrenjače, izazivam te. Bori se sa mnom, slugo gnevnog Amona. Kakva bi bio budala da me izazoveš ovde? Ne samo ja mogu da savladam planinske vetrove. Olujna Kanđo, kreni nizbrdo s njim. Nezana, devojko, u pomoć! Iglice, dolazim. Iglice, pa sad bez daga. O, ljigava zmijo. Gnevni Amone, Vetrenjak je zarobio Jasmin. Usudio se da to sakrije od mene. Krećem! A? A bolje bi ti bilo da ne povrediš mene, ili će te gnevni Amon. Zvezdana devojka spasila Iglicu! Iglica voli zvezdanu devojku! Jasmin, jesi li dobro? O, Konane! Gnevni Amon zna da sam ovde. Idemo onda. Čekaj, ne bez mog šurikena. Vrati se! Vrati se! Sada možemo da idemo. Vetrenjače! Konačno ću se osloboditi tebe! Čovjekice je u velikoj nevolji! Treba mu diverzija. Ostani ovde! Vetrenjače! Uvek ćeš biti čudovište! Zašto se pretvaraš da si nešto drugo? Oprosti se od svoje prošlosti! Ne! Nestalo! Sve što sam imao, sve je nestalo! Uništeno! Žao mi. Jasmin, izađi! Ne smeš da se kriješ! Požuri, Konane! Aaaaaa!
Zašto? Zašto si mi to učinila? Gnevni Amon je na putu. Morala sam da pobegnem. Odašće me u njegovu tamnicu. Venturijuse, molim te, pusti me. Oslobodi je čudovište. Jasmin, došao sam najbrže što sam mogao. Neću dozvoliti da te uzme. Rija! Hoćeš li se boriti sa svima nama? To je gnevni Amon. Zbogom, Jasmin. Zbogom, Venturijuse. Brzo, moramo da odemo pre nego što stigne gnevni Amon. Savanti, Aurus! Ova tvrđava je simbol svega što moraš da zaboraviš. Zbog ovoga si me tako jadno izneverio. Gospodaru, hvala se tu da ste tu. Od sada služit ćeš mi bez pitanja i bez neuspeha ili više nikada nećeš biti ljudsko biće. Da, gospodaru. Wizard Rathamon! Conan, the adventurer!